25? Ne. Očistila tepih? Ne. Lepo gledaj, reci mi šta vidiš. Ništa ne vidim. Otuđenost, Kičo, otuđenost. Drugi su na sportskim terenima, na izložbama, trče preko polja, držeće se za ruke. Gledaj ovo, svaka vaška, obaška, nikakve uzajamnosti, nikakvog prožimanja. Kičo, moja čamotinja, otuđenost. Ma pretežeš, Vera, vi ste obično, mislim, prosečno. Samo slušaj ovo. Mičo, ja ću da se ubijem! Pa kupi ako nije skupo. E, čula sam, pazi. Majo, gori kuća! Pa važi, Vera, ne brini. Ja, gori kuća, ona meni nema. Ova mala je najgora. Janjo, pao klavir, ubio pingvina! Pa što uvek ja, nek ide Maja. E, čula budalu? Ja, to je otuđenje, ja sam mislila to vezano za krađu. Znaš, ono kad neko nešto otuđi, pa ode u zatvor. Možda spava s očima iznad svakog zla, izvan stvari, iluzije, izvan života. Ajde, Janjo. I sa njom spava neviđena njena lepota, možda živi, dotiče posle ovog sna. Ma šta trtljaš, Mićo? Možda spava sa očima iznad svakog zla. Lepo, Mićo, najbolje. Šta je bez te da kažem? Pa da se mnogo spava. Ma lupetaš, ajde, Majo. Pa kao ti je bila dobra riba? Ćao ti, Janjo? Kao pukli se ona riknula, a? Tako je, bravo, Janjo. Viš sad kako se među nama razvila diskusija kako se mi uzajemno proživamo. E sad zažmuri. Ko da zažmuri? Što? Čuješ da ti kažem zažmuri? Ja, povraćam mi se. Pazi, flaše, pikarci, špricevi, ovdje su bile neke orgije. I kondomi. Što mi moramo čistiti ovo đubre koje su generacijama pre nas bacali? Zato što je ovo zemlja Srbija. Ćuti, Mićo, kopa je. Puno mi srce kad vas gledam. Kad ste posljednji put ovako uživali? 18. 19. 20. Ja, bre, Mićo. Ponovo. Peti put. I kako prođe proživanje? Ja, Kićo, mrtva sam ozebila, imam upalu mišića, komšije su zvale sanitarno, što je Janja bacila džubre preko plota. Šta ti kažem, kvalitetno, evo od jutra za sad, ja sam od njih napravila civilizovane ljude. Ja sam joj govorila da je Darwin budala, daj mi batinu i do sutra ću od vala da napravim magistr. Kićo, ništa mi nije teško kad vidimo u njihovu sreću u očima, ali još jedan ovakav dan odo jako od pokojne Mileve. E, Vera, jel mogu se da gledam malo televiziju? Dobro, dobro. Gdje, Janja? Pozdrav, pozdrav. E, cool, Majo. Cool. Što ima? Šta, Ani? E, ovo neka sekta, Majo. Kako je sekta, Vera? Šta lupaš? Kako se ozove? Ko je? Ovo si gde vozraš, a? A, blenje, Vera, kulire, što ti za dušu i za telo. Kako reče da se blenje, zove? Blenje, Mićo, blenje. Pozdrav. Dozdrav. Dozdrav. Kako ne? 18 podeljeno sa 6 je 4. Kako? 4. Ja cijele godine govorim, uči, Janjo, uči. Sad možeš da se upišeš u metalokobasičarsku školu, vidiš da je 3 puta 8, 24, ovdje imaš 12, ovdje 3, ili vidiš? Vidiš ti malo sutra, ima, prođeš kao ja, razvedena sa dva debila. Sam ti lepo govorila, Janjo, nosi profesor, ima mole, šlihtaj se, uvlači se, Janjo, budi ljigalo. Je sad vidiš da fali. Pa ne fali! Kako ne fali? 18 podeljeno sa 4 je 6. A možda na tvojoj planeti majmuna, kod nas je 18 podeljeno sa 4 je koliko? Koliko? Ajde. Nije važno koliko. Važno je da ti fali ocena iz biologije. Rekla sam ti da me mrziš što sam pametna. Istorija. Razumeš što sam lepa. Matematika. Nije se skupilo što sam lepa i pametna. Dobro, onda ti ostaje fizika, tu moraš da dobiješ četvorku. Četvorku? Pa ona ne zna kako se piče četvorku. E, ima da učiš dok se ne onesvesniš. Onda te ja polijem vodom i onda opet učiš. Dragi moj, Janjo, Vera, došao sam da se pozdravim. Ste bili na putu, Jovanović? Ne, odlazim u nepoznatom pravcu. A hoćete malo da prolifsirate mozak? Ne, da spasim živu glavu, Vera, nisam mogu da se izborim s njim. E, Jovanović, ja sam rekla, vi morate da suočite sa svojim strahovima, ne da bežite. Kako vam da pričate kad ga niste videli? Ajde, molim, ste običan prodavac usisivača. Ih, običan. Pazite kome otvarate vrata, nemojte početi da vas nisam upozorio. Dobro, dobro, srećan put. Čekajte, Jovanović, moj, kako bi išlo 18 podeljeno sa 4? Na
osnovu operativnih podataka vidimo da je fizičarka proždrljiva kao i njen muž. Dakle, tvoj zadatak bi bio da ih nagovoriš da izađemo na večeru kad se dobro nakrkaju, eto Janja četvorka. Nije bolje da ona nauči za četvorku. Šta je tebi? Da Janjenu sudbinu prepustim Janje, da se oslanja na njen rad i inteligenciju. Upravo si zvuči sasvim suludo. Pritom ona ne sme ništa da sazna da ne bi izgubila samopouzdanje. Mora misliti da je to sve sama zaslužila. Znači, mora da misli da je sposobna, iako yes. Mi znamo da tako nije ni za šta. Znači, da je lažemo. Tako je, da je lažemo. Jo, ljudi, dajte još liter kafe. Evo, odmah. I vidjet ćeš, Janjo, da je najvažnije težak rad i znanje. Što rekao pesnik, najlepše džačko doma. Možda u poređenju sa zagrobnim životom. Ej, nemojte da filozofiramo, no vidite kuve, dajte tu kafu. Polagala. 12 mora za kako to vezim. Da, moj auto osobi koja je 12 puta polagala vozački ispit, bolje da ga bacim iz aviona. Nađi dečka s kolima. Pa ćeš moj sponzoraš, a to hoćeš. Uostalom šetajte, zase suženo. Pa za cipele. Žurim, idem na otvore. Pa mogu da te odvezem. Lepo. Ili možemo dalje? Nastavite, nastavite. Jagnjetina sa pomorančom i grčkim vino. Volite grčko vino? Isključivo grčko. Razne salate sa fetom. I pinjolima. I pinjolima. Onda soso i umaci, sve ruskavo slano. Slano, obavezno, a bit će malo ribe. I ribe i školjke u belom vinu, rozmarinu i belom luku. Dobro, a šta ćemo za dezert? Sitni kolači i torte sa orasima, lešnikom, badamom, susama, šta kažete? Vidite, meni odgovara sutra tačno u 6. Čoveče, ko je to nepravda? To što sam polagala 12 puta znači da sam navežbala. Dok ćeš da me tretiraju ko neku balavicu? Učim kokoško, ti znaš da su struna kola? Ma znam, naravno, kola na struju. E, bravo, tebi treba da daju avion. Ma što će mi avion, Kosti, umro deta i pravi žurku na dedinom salašu? Pa su ga izneli. Koga, Kostu? Ne, dedu. Pa nemam pojma, ženo, ja nemam kola. Pa se neko poveze. Šta da me neko vozi, zadnjim sediš tako neku jadnicu? Kakvih ima, ja sam Zlato. Seko. Kako bi ona se vaš? A nemam pojma, ukrali mi kola još. Šta? Tiše. Ušli smo u prodavnicu da kupimo piće, kad tamo radiš kakav tip razbacen, možda te to važno. A na ludaču, šta je bilo s kolima? A, pa vratimo se i nema ih. Pa šta će radiš? Pa vrati mi će ključe, pa će se pravim blesava. Misliš da on neće primeti da ih nema? Možda neće. Gde su mi lekovi? Nije mi dobro. Što? Nema mi auta. Ne me pričaš. Nemo ga se stavio pored kontejnera, došli džubretari i videli džubri i odnali. Ja, okoli mi te uze, do Boga miloga. Za mene ne bi tako kukao je za mene. Ne, ne pričaj glupost. Baš mi te žao, zove policiju. Alo, prijavljam nestanak auta, opaka. Suza, crveni, BG-6-4-8-1-0-0. Ne ogrebe, kao čaša. Bolje da su mi bubreg izvadili. Vazio sam ga kao nedonošće. Nemoj vrati, teško mi palo. Ajde, muškarac, ti je ko privezak na ključu. Uzme mu ženu u bubreg, zušu, zume mu kola ne direnje. Pa stop se, sivci. Znaš kakve sam crvene cipra videla s kožnim cvetovima? Že? Propala stvar, kažu, nađu 1 od 10. Osam i to sređujemo. Veraz mi ti izlaziš? Pa izlazim s vašim ocem na večeru. S Mićom, što? Pa da jedemo, šta se radi na večeri nego se jede. Da ni ovo su više svečano. Našli mi ga! Ja pričam. Ja, srce moje, ali ga nisu odneli ispred kuće. Nego? Kaže da je bio parkiran ispred državne bezbednosti i zatvorio im prolaz, pa zvali pauk. Koji li je debel parkirao auto ispred državne bezbednosti? Nemo ti piše mačno, Mićo, nisi Sanja. Pa što Sanja neki kreten ga ukropa, pogrošno parkirao, buzdova neki. A, si normalna. Mićo, ti lipo pa auto, pa nemoj da zakasniš na večeru. Majo, gledaj ovo. Kako ti se čini, a? Pa meni to previše svečano. Janjo?
Pa ja ću se onda poludeti, jer ne znam šta obučem. Ja ubiću se, Lilja kaže da je to bila najbolja žurka ikad. Lokanje duka, orgija, pred jutro tuča s komšijom. Što? Pa kao krave će da im ostanu bez mlijeka od prekog transa. Maja, vidi ovo, kako ti se čini, možda se veže, mašna. Pa mene zez. Janjo, sužu ne znaš šta da obuče, više ništa ne mogu. Gde si, Majo, golim ću te rukama zadaviti. Šta ti, Mićo? Nemoj da se praviš, ti si mi ukrala kola noćas. Šta pričaš, Mićo, nisam makla iz kuće. A šta je ovo? Lična karta. Da, sa tvojim imenom i slikom. Gde si naša ceo dan je tražim? U kolima, mojim kolima. Pa morda je nekom ispala. E, gde ste pošla? Kod Luke da učimo fiziku. Da nije zakon o spajanim sudovima. Vraća se kuće oko 8:30. Ćao. Vrati mi mobil, neću više nikad molim. Ja ću te naučiti pameti kad već majka nije. Jo, nisi je kažnjavao kad je ponavlja, kad bežala kuće, pušila travu, kad je izgubila nevinost, ne poznati čovjek, on sad je kažnjavaš. Moram da počnem, inače ode dede. Znači može čoveka da ubije, samo kola ti je nevira. Tačno! Ja nemam šta da obučem, neko zvoni. Mora da je DBVR otvori, molim te. Dobro veče. Dobro veče. Ja sam Aleksa Nenadović i treba mi 5 minuta vašeg vremena. A, vi službeno? Da. E, izvolite. Hvala. Jesu to, šta je to, neki instrumenti? Da. Maja parkirala, nisam ja, ili ta detektor laže? Nešto mnogo bolje, potpuno revolucionarno i novo u našim krajevima. Lep vam je ovaj stan, jel imate vi dete? Imamo. Maja što je parkirala i mlađa Janja. Ja ih imam petoro, samo znate mi živimo u kartonskoj kutiji. Nije to, gospođo, ništa strašno. Verujte, moje deca svaki dan dobiju komad hleba i ako je uspešan dan, boga mi, padne tu i neka jabuka. Maja, ovo treba ti da čuješ, žive u kartonskoj kutiji. Ne preterujemo, vama dobro ne ide, ima se, može se. Vidi kakav je ovo, vidi kakav je ovo svinjac. Šta je ovo? Kako se, gospođo, bakterije, grinja, vidite. Je li ovo tepih, to tepih? 35 godine star za. Kad ste poslednji put upisali? Za Svetog Jovana. Što posle za Svetog Jovana? Videćemo to posle. Donesite kafu i šećer, molim vas, da. A ja ću za to vreme da vam usisam podove, plafone, zidove, zavese, krevete, fotelje i organe. Šta će vam kafa i šećer? Zbog jednog veoma važnog eksperimenta, gospođo. Kafa, šećer, evo ga, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, šta je to? To je jedna velika fleka. Kako ćemo se rešiti fleka? Pitam kako ćemo se rešiti fleka? Pa nema pojma sad kako ćemo se rešiti. Evo kako. Mega cleaner koji košta 5.000, a za vas, pošto ste mi jako simpatični, nosite za 1.500 evra. Ma nema ih, ovo je jedini ulaz, nisu mogli da uđu. Preskočila sam doručak, preskočila sam ručak, ajmo kući, a večeram ne svestiću se. Znaš kad će mala dobije dvojku? A nikad. Tačno, kako si pogodio? Ma onaj navalio, komutam na telefon. Usisivač pa usisivač. Jesi li vidjela kako je sve zakrmačio? Znaš ispiči, Majde, Janja, gde je ova? Nema je. I vidi da nije unutra. Nije. Šta ćemo sad, Miću? Ma nema pojma. Ajde, misli malo, misli. Ne, dok ću se u ćošku. Kuti, lopur, doćeš jednu jabukicu? Ne, de, voće, pitala sam je pri 5 minuta. Kako ti meni divno učiš, srce moje. Evo si vola gnoma više od mene. Kupim jednu šamarčinu. Šta sam te pitala? Hoćeš šamarčinu, gledaj u ćošak! Samo da ti kažem, Janjo, nemoj da se obeshrabriš ako ne dobiješ dobru ocenu iz fizike. Što ne bih dobila kad sve znam? Pa zato što to nekad nije dobro. Znanje nije dobro. Jeste, ako je nekad jeste, nekad nije. Samo šta god da se desi, majka te obožava. Jesi ti ukapirala šta je htjela da kaže? A, tata ti kaže si glupa, ti ne vredi da učiš. Mama, lopuža, ne gleda u ćošak! Udri u glavu čim izađe iz ćoška. Kad smo zabrljali, mi ćemo da dobije keca ko vrata. Pa ti si zabrljala. Sve za njeno dobro. Mićo! Vera! Otvorajte šampanje, zovite komšije, vi ste od danas viša srednja klasa, vi ste ponosni vlasnici mega cleanera. Smirite se, Mićo, izbaci ga napolje. Čekajte, pa mi smo se dogovorili, prvo učešće, pa onda polako da... Pa nemamo para, čoveče! A zato i jeste na rata, ali mora učešće! Ma da, da ti govorim da neću to da kupim, razumeš srpski? Mama, treba da razmislite još malo, ja ću vas sačekati. Policiju, odlično, policiju, napravimo grupu i prezentaciju. Dobro, sutra, da bude sutra. Ma ne brinite ništa, vidjet će se. Si normalan, gde ćeš da nađeš te pare? A nema pojma, važno je da smo ga se sad otarasili. Ne javlja se. Škola gotova pre pola sata. Znaš šta, ja mislim da brinemo bez razloga.
Čim je ona profesorka, ona je civilizovana žena, ja verujem da će ja pravedno da oceni. Čekala pred restoranom 2 sata, ima da je tresne jedinicu ko vrata. Ona neće valjda na detetu da se sveti. A, sve sam čula, znači pozvali ste jajnu profesorku na večeru pa se niste pojavili. Džaba je učila, imali zavali kečinu. Nije za džabe, znanje nikad nije na odmet. Baš ti je saobrde kao čovjek koji je namestio. Pa neće mi da kažeš. Pa ako mi daš ključe od kola, možda i neću. Neću. Hvala, tatice. Janjo, sve što je bilo. Nemoj da mi se odgovarala, šta? Kec, kobra. Eto i mene po dogovoru. Ama čoveče, imaš ti duš? Imam, ali ugovor i ugovore. Nećemo da kupimo usisivač. Postoji ta opcija, gospođo, ako raskinete ugovor, mora obeštećenje. Koliko? 100 evra. Daću ti 150. Ne razumijem, za... Za fizičku bol. Kako fizičku bol? E, sad ću da ti objasnim. E, pa, glavu, glavu!